Najveći kompliment za većinu žena je kada im kažu da su mršave. Međutim, u slučaju Zorane Simeunović to ne važi. Smatram da moja trenutna kilaža 42 kg, pošto me kuma sinoć merila, mislim da to nije zdravo i smatram da je to itekako za lečenje, a ne za pohvalu, jer sa tom kilažom ne možemo ni da se borimo, ni sa bakterijima, niti naš imunni sistem može da funkcioniše normalno, niti možemo normalno da radimo svoj posao, jer imamo malo kilograma, sve nam je napuno, sve nam je teško, tako da smatram da bi trebalo da dobijem par jedno 6-7 da se vratimo normalno. Jel misliš možda da je neki stres posao uticalo na to? Naravno, jako puno stresa. Jako puno stresa, ali sada kada pogledamo šta sam na kraju dobila, negdje kažem se, dobro, mislim, valjda to tako treba i nije mi žao što sam se toliko i cimala i stresirala, jer zaista sam uživala da sam radila ovaj album. Zašto si nas ozbiljno iznenadila, s obzirom da si rekla da jedeš za troje? Jedem za troje, znači jedem i u 2 noći, i u 4 ujutru, i u 12, i doručak, i ne biram ništa. Apsolutno ništa ne biram, jedem sve. Hajde da se ugojim, teško. Moraš da dođeš kod nas u Grand ovde na par dana, pa će kilogrami da idu na gore. Ali rekla si da ćeš da se svakako pozabaviš tim problemom, da si već i bila kod lekara. Naravno, bila sam kod lekara, tako da vidjet ćemo sada sa suplementacijom kako će to da ide. I negdje se dobijem duše, nadam da ću malo da podignem kilograme i da kad obučem pantalone da to izgleda lepo, a ne da kad se obučem da to izgleda ovako. Spreda lepo, pozadi ništa. Bez veze. Biće to dobro, hvala ti. Hvala vama.